Ovde smo na gradilištu još jednog od beogradskih obdaništa u Stubljanama. Radovi traju negde oko godinu i po dana. Tada su nas naši politički protivnici optuživali da to neće biti obdanište, nego dom staraca i slične besmislice, kao što vidite, to je pri kraju. Danas smo ovde ne da bi se hvalili, nego zato što su juče ljudi iz drugih stranaka bili ovde i predstavili to kao svoj projekat. Znaju jako dobro i građani Obrenovca, građani ovog sela, ko je započeo, ko je obećao i ko će ga završiti do kraja aprila ove godine, da bi ova deca imala jedno pravo mesto gde mogu roditelji da ih ostave, da ne brinu o njima.